Dobrodošle, drage moje, u moju kuhinju. Ovo su Lekicine teorije i 10 top u kuhinji. Već smo rekli u nekom od prošlih videa da bez kuvanja nema ljubavi. Dakle, drage moje dame, mlade kuvarice, evo 10 mojih predloga koji su meni stvarno promenili način rada u kuhinji i baš su mi dosta pomogli. Prvo, pod brojem 1, je pravljenje palačinaka. Čula sam od jedne gospođe na pijaci, jedna stara gospođa, koja mi onako usput reka kako napravi 80 palačinaka za svoje unučiće. Ja kažem, dobro je kad imate tako snage i volje. Ona kaže, kakva snaga, ja to uradim za 20 minuta, kako 20 minuta, 80 palačinki. I ona meni kaže da stavlja prašak za pecivo i da se palačinke ne lepe uopšte za tiganj i da toliko brže se ispeku. Ja sam bila oduševljena, probala sam to kod kuće i zaista je tako. Prašak znači za pecivo palačinke, ukoliko imate neku smesu za nekih možda 20-ak, to bi možda trebalo pola, koliko imate za nekih 50-ak, verovatno ceo, ja uvek stavljam pola jer pravim samo malo i zaista je tako, budu tako vazdušaste, budu super, super, super stvarno. Onda mi se jedna druga gospođa dobacila je preko tezgi pa je rekla ja stavljam sirće, sad to sa sirćetom nisam probala, ali ću probati sad sledeći put pa ću vidjeti šta je bolje. Znači jednu malu kašičicu sirćeta u tu smesu. Tako da, eto, pečenja palačinke olakšano uz prašak za pecivo, za koji sam uvek mislila šta će prašak za pecivo u palačinkama, kad palačinke trebaju budu što tanje. Budu one tanke, ali budu skroz drugačije, budu super. Idemo na broj 2. Broj 2, fasciniralo me, na nekom stranom sajtu sam čitala neki recept sa neka čorba guščija, gde guska ispusti puno masnoće i onda su rekli kao predlog da se povadi ta masnoća. Kako? Tako što će se staviti jedna kocka leda u šerpu i ta kocka leda će sakupiti svu tu masnoću. I ja sam se oduševila zato što je to stalno onako kašikom vadim rukom pa nema kraja, nema kraja, nema kraja, pa koliko god da vadim imam utisak sve više ima. Zaista sam probala, kocka leda je sakupila sve, izbacila kocku i završila posao. Toliko mi je to olakšalo kuvanje čorbi, supa i tako tih nekih stvari gde onako ona masnoća pliva odozgo, da je to neverovatno. Evo sad ću vam pokazati na primeru da je to zaista tako. Sačekajte, budite tu. Evo u ovu šerpicu sipala sam vodu, prokuvala, sad ću sipati malo ulja, zato što ne spremam sad guščiju supu, ali sipat ću ulje. Sad ćete da vidite tu masnoću koja se nagomilava u šerpi, evo vidite ovako, i sad ću da stavim ovaj led i evo stavljam led, da vidimo sad šta se dešava. Da li će led sakupiti ulje? Verovatno hoće, evo vidite kako se ulje približava ledu. Ono bi trebalo da ga grupiše oko leda. Evo, skuplja se, tačno se vidi kako se skuplja ova masnoća. Idemo na tačno oko leda. Često se dešava da kupim limun i nikad ne mogu da provalim kakav limun treba da kupim. Nekad imam utisak da je tako lep, ono kad ga istečem nema uopšte soka, bude suv, uvek se pređem, nekad još zna limun da bude jako skup. Onda sam negde pročitala takođe da se stavi u vodu, malo da odstoji i onda se cedi, zato što onda će biti duplo više soka u njemu nego ovako. I ima još jedna fora, uzme se limun pa se ovako dobro istrlja, to možete kombinovati oba, znači prvo u vodu pa onda ovako dobro se istrlja i stvarno duplo više soka dobijem nego inače. Idemo dalje. Broj 4 je
da kada seckate luk, a svima se sigurno dešavalo da seckate luk i da plačete kao kiša, ja to pogotovo kad je slava, pa kad treba da pravim prebranac, pa treba puno luka, poludim, izađem napolje, otvaram vrata, ništa ne pomaže, onda sam tamo tragala za nekim rešenjem, na svašta sam naletala, verujte, bilo je čak i da bajam nešto, ne bi li mi luk prestao da ide u oči. Ja sam bila fascinirana tim nekim predlogom, čak ima tamo i bajalica kako ide, htela sam da crknem od smeha. I najrealnije rešenje koje sam našla je da dišem na usta, ne na nos, i da nema suza. Ja probala i zaista nema suza. Znači, onog trunka kad počnete da ljušite luk, samo počnite da dišete na usta, pustite česmu, neka malo teče voda, sve to je značajno i nema suza. Probajte, super je. Idemo dalje. Često kad odem u restoran, kad jedem Karađorđevu šniclu ili bilo šta je pohovano, uvek vidim da je taj njihov poh zaista onako čvrst, jak, ne raspada se. Meni se stalno raspadne. Ja sam htela da poludim, čak sam jedan put izvala neke goste na ručak gde sam htela da ih iznenadim sa Karađorđevom, ono se sve raspalo. Dobro, bilo je ukusno, ali zaista na oko nije bilo lepo za videti. Onda sam isto tako tragala, nisam nigde na našem sajtu, pravo da vam kažem, našla ovo, našla sam na nekom stranom i tom nekom italijanskom, gde su lepo objasnili kako se pohuje pravilno. Znači, prvo se ide u brašno, pa onda se stavi u jaja, onda se stavi u prezle, iz prezla, znači, pazite, iz prezla, ponovo u jaja, pa u prezle. Verujte, fenomenalno je. Znači, to je toliko posle čvrsto i jako, nema šanse da se raspadne. Znači, rekla sam vam kako, tako rade u restoranima u Italiji, verovatno tako rade ovi naši, nego ovi naši neće da otkriju nikakvu tajnu. Tako moram da tragam po tim nekim stranim sajtovima. Idemo dalje. Broj 6. To je super stvar, to sam naučila prošle godine, kad sam htela da meljem paradajz i trebala sam da ga odvojim od kožice, pa sam doživela nervni slom, jer sam ljuštila paradajz ceo dan. I onda dođe komšinica moja preko puta i kaže, šta radiš, pa šta se mučiš? Ja kažem, potopila sam čak i u vruću vodu, nije pomoglo, nešto jeste, nešto nije. I ona meni kaže, ma bre, uzmi samo tup nož, okreni ga na opačke i pokazat ću ti kako se radi. Ja ću vam sad pokazati to, nemam paradajz, ali imam kivi, ali ista je suština. Znači, zamislite da je ovo paradajz, ovo je nož, znači idete ovom stranom i sad idete ovako, stiskate ga samo, pogledajte, samo ovako blago stisnete, pa idete tako redom, pa tako redom i verujte, to se odvoji od kožice, od tog mesa, kožica od mesa. To je posle brzinom svetlosti. Evo, došla sam do kraja, povučem samo jednu, sad da vam ne pokazujem na kiviju da mi ne iscuri, i paradajz je oljušten brzinom svetlosti. Verujte, ovo je fenomenalno, nisam imala pojma, a svašta žene znaju, samo treba da slušamo i da hoćemo da naučimo nešto novo. To mi je spasilo, ja pre pravim, na primjer, špagete, stavim isto paradajz i ovo to mene mrzi, ja sve tako s ljuskom, onda ona ljuska, onda dovi svi pište, vrište, zašto sam stavila to sa ljuskom, mene mrzi da to ljuštim, jer to pola paradajza bacim. S ovim sam sada uspela da ubrzam postupak, ma kakvi 50%, 70%. Idemo dalje. Što se tiče povrća, većina nas greši u kuvanju povrća, većina stavi povrće da se kuva u hladnu vodu, što je pogrešno. Od povrća jedino krompir se kuva, može da se stavi odmah u hladnu vodu, svo drugo povrće se stavlja u ključalu i u što manje vode. Znači što manje vode da ne bi ti svi hranljivi sastojci
nestali. Najbolje bi bilo na pari, ali ukoliko nemamo mogućnosti, nemamo vremena da se bakćemo s tim, znači grašak, boranija, spanać, kelj, kupus, sve, znači prvo voda vri i onda stavljate povrće u šerpu da se kuva. To jedino ne važi za krompir. Tako neće izgubiti vrednost, neće dobiti neku drugu boju, bit će vam zdravije i zaista je bitno da bude što manje vode. Sada idemo na broj 3. Isto ja volim jako puno karfiol, volim pogotovo pohovan, gledam da ga ne jedem zato što me goji, ali ja volim onako samo skuvan pa sipam samo so. Međutim, moji ukućani ne vole karfiol uopšte, muž pogotovo, i kad se kuva karfiol, on beži iz kuće i onda ja gledam da ga kuvam kad njega nema, to nije uvek izvodljivo. I onda sam takođe na nekom stranom sajtu, čini mi se da je neki bio kuvar iz Francuske, rekao da se stavi parče hleba u neku platnenu vrećicu i sipa se u karfiol i tako se kuva. Ja sam uzela gazu, vezala tu gazu čistu naravno sa tim komadom korice od hleba i zaista se nije osetio u toj meri. Jeste, ne mogu da kažem, ali zaista ne tako kako zna karfiol da se osjeća dok se kuva. To je fenomenalan predlog, pogotovo možete ga primeniti kad se kuva kelj i zaista ubija te mirise. 9. predlog je da često kada mutim belance, ne umute mi se kako treba, onda proveravam, aha, bila su u frižideru, to jesu, aha, gde sam ih kupila da vidim da li su bila sveže ili nisu, onda pomislim, verovatno su bila neka ko zna od kad, nije mi uspelo, nekad pravim tortu gde ide po 15 jaja, znala sam, verujte, da bacim sve. Onda sam pitala moje neke prijateljice koje su majstori u tortama, da se njima tako neki put desi. One su rekli da im se nikad nije desilo da im se belanca ne umute do te mere da ne može da se iskoristi. Onda sam ja pomislila, bože, pa sam toliki baksuz. Onda pročitam na nekom mestu da treba samo uz suv sud. I ja se setim onda da ja nekad, taj sud mi je prljav od nečeg drugog, ja ga operem, stavim ga pred sebe i onda u to stavim belanca. Tu je ostalo malo vode, neka bude i kap, dovoljno je, belanca vam se neće umutiti. Tako da sam skontala o čemu se radi, drage moje krpe u ruke, obrišite prvo jako dobro tu šerpu ili već sud gde mutite belanca i samo u čistom i suvom, vrlo bitno. Idemo na broj 10, beli luk, videla sam to baš na Facebooku na nekom snimku, lik koji čisti beli luk za 5 minuta može očisti ko hoćete glavica. Mislila sam da je fora i jedan dan, ja ne budem lenja, nađem teglu i probam. Devojke, znači, rešili ste problem s belim lukom. Sad ću da vam pokažem. Imam jednu teglu. Uvek gledajte da bude mala tegla, može je ona još ovako manja ako hoćete da očistite manje belog luka. Evo, imam i beli luk, evo vidite ovako je glavica, stavit ću celu glavicu, ne znam da li vidite da je cela, da ne mislite da varam, evo ovako neki parčići, evo 2 parčića ovako. Znači to je skoro jedna pola glavice sa 2-3 češnja koje su se našle pored. Zatvaram teglu i znači jako mutim, skontali ste, pretpostavljam. Sad ćemo da imamo šta se desilo. Desilo se to da, evo samo trenutak, evo vidite sad gomilu
nečega. Moram da podmetem ovde papir da mi ne curi. Aha, evo, očišćen je ovaj jedan. Očišćen je, evo ga drugi skroz. Evo ga onaj mali posebno što sam stavila skroz očišćen. Ostala su dva neočišćena i to nije se očistio samo ovaj zato što ima ovde ovu. Znači sad kad budem, znači da sam skinula odmah i on bi bio očišćen. Evo sad ću još jednu turu, ova dva koja nisu očišćena, da ih sredim. Pri čemu, znači ne prljate ruke, neće vam smrditi ruke na beli luk. Evo ga, mislim da je i on gotov. Gotovo. Verujte, fenomenalna stvar. Evo vidite kako se, evo ga, očišćen. I ovaj mali, on je nešto, a i on je, evo gotovo. Probajte, vidjet ćete, verujte mi na reč, nećete se pokajati, oduševit ćete se. Kažem vam, samo treba da bude manja još tegla. Mislim da bi ovo bilo još brže i da bi sve odjednom se očistilo, samo da bi bila ovako tegla manja, zato što kad vi zatvorite i kad lupate, jači udarci će biti na ovako manjoj, prosto zakon fizike. Pošto je ovo o kuhinji, ni o fizici, to je bilo mojih top 10. Imam još neke stvari u vezi kuhinje, ali o tom potom ne mogu sve u jednom snimku i ovo sam preterala. Tako, drage moje, uživajte u kuvanju, puno vas volim i pozdravljam, prijavite se na moj kanal, a ja sad idem na jednu Neskafu i Janu vodu koju obožavam. Ćao!